ko će biti Đokovićev novi agent. Novak Đoković još nije odlučio kako će izgledati tim ljudi oko njega, to jest ko će mu biti novi agent posle rastanka sa Eduardom Artardijem i Elenom Kapeljarom. Takođe, ostajemo prijatelji, rekao je, ali profesionalno idemo potpuno različitim putevima. Novo poglavlje počinje za mene u životu van terena. Tranzicija nije laka, ali stvari teku u pravom smeru, rekao je Đoković, koji nije želeo da ulazi u konkretne razloge rastanka sa dosadašnjim agentima. Tokom turnira u Bersiju, uz Carlosa Gomeza i Marka Panikija, u Novakovom timu bio je Mark Madden, kojem je na akreditaciji pisalo da je Đokovićev agent, koji je nedavno bio sa Novakom na Ryder Cupu. Madden je deo šireg Đokovićevog tima već oko 3 godine, ali ne očekuje se da direktno zameni Artaldija. Đoković još nije doneo tu konačnu odluku, tim ljudi oko njega i dalje se sastavlja, rekao je za tenis neimenovani izvor blizak Novakovom timu posle titule u Parizu. U oči turnira u Parizu Novak je bio gost na ceremoniji dodele zlatne lopte kao i na finalu svetskog prvenstva u ragbiju. Kada Đoković preseče, vidjet ćemo kako će izgledati njegov tim za narednu, nadamo se, pobedničku godinu.